Koliko je retko vaše telo? Da li je možda ređe čak i od ovog oka ili je čak ređe od ovoga što neko može da uradi sa svojim jezikom? Krenut ćemo od stvari koje ima jako puno ljudi, a na kraju videa ćemo doći do stvari koje ima samo 5 ljudi na celom svetu. A mi ćemo krenuti od najčešće stvari koje bi vi svi trebalo da imate, a to je na koju stranu vam raste kosa ovde kod ovog korena, u kom pravcu vam ide. Ako vam ide u pravcu kazaljke na sat, onda ćete dobiti jedan bod. Za svaku stvar koju imate, dobit ćete jedan bod i onda na kraju ćemo vidjeti ko će imati najviše bodova. Ja ću i sebi brojati, a vi ostavite u komentarima koliko bodova ste dobili na kraju. Moja kosa isto ovako raste u pravcu kazaljke na sat, tako da... Ja mislim ću ja sebi da dam bod. Sljedeća stvar na listi je malo ređa. 83% ljudi mogu da saviju svoj jezik, kao što možete da vidite na ovoj slici. Da li vi možete saviti jezik? Ako je odgovor da, dobili ste jedan bod. Ja mogu da savijem svoj jezik, znači ja sad imam dva boda. To je super, prve dve stvari mogu obe da uradim. Ove stvari postaju sve ređe i ređe. Ako ostanete do kraja videa, saznaćemo stvari koje ima jako, jako mali broj ljudi na celoj planeti. Sljedeća stvar na listi ima samo 65% ljudi, a to je da vam je otisak prsta, to jest, na primjer, palca ide ovako u krug ovdje. Znači, nekim ljudima ide ovako skroz, samo nastavlja se ovdje, a nekima se ovako okrene i nastavi gore, kao mali kružići koji postaju sve širi, širi. Verovatno ne vidite, nema veze. Ja isto imam ovaj okrugli otisak prsta, a pošto ja imam to, znači sam dobio i treći bod. Ljudi, hoću ja dobiti sve bodove do kraja videa. Baš me zanima koliko daleko ću stići i koliko ću skupiti. Ako me vi pobedite, obavezno napišite u komentarima. Ok, ljudi, sljedeća stvar na listi je još ređa. Samo 43% ljudi, verovali ili ne, na svetu može da priča više od jednog jezika. Naravno, vi sad možete da mene razumete, što znači pričati jedan jezik, ali da li možete da pričate još jedan jezik? Ja poprilično dobro razumem engleski, tako da bi ja sebi dao još jedan bod, ovo mi je četvrti bod. A vi ako možete da pričate više od jednog jezika ili na primjer engleski, obavezno ostavite like i subscribe. I da ne možete, ako hoćete naučite neki novi jezik, ostavite like i subscribe. Sljedeća stvar na listi je dosta retka, znači baš je jako retka. 35% ljudi na planeti imaju osmi zub u redu u gornjoj i donjoj vilici sa obe strane, znači zub koji vam se bukvalno nalazi ovde. Ja znam da imam ove osmice, tako da ja ne dobijam poen i ovo je prvi put da ja ne dobijam poen. Od ovog trenutka ove stvari će postajati sve ređe i ređe u ljudima. Kao što sam rekao, samo 30% ljudi može ovo, a to je da ovako pomerate nos. Ja ću sad probati to da uradim, ja mislim da ja mogu da pomeram nos. Evo, pogledajte. Ako vi ovo možete da uradite, dajte sebi bod. Znači 70% vas ne može ništa da uradi sa svojim nosom, koliko je to interesantno. Slišli smo da 25%, znači samo 25% ljudi može da uradi ovu sljedeću stvar. Kad se nasmijete, treba da imate one rupice ovdje, to ima samo 25% ljudi na ono. Ja to nemam, evo. Sad ću da imam najlažniji osmeh ikada, ali kao što možete vidite, ja mislim da ja to nemam. Ok, znači ne dajem sebi bod, ali ako vi imate te rupice, onda dajte sebi bod. Ja nisam ni znao da je ovo toliko retko, nikad nisam ni obraćao pažnju. Uuu, ljudi, ova sljedeća stvar na listi, ovo isto može da uradi samo 25% ljudi i ja toliko dugo sam mislio da bukvalno svi mogu ovo da urade, ali onda sam shvatio da zapravo ne mogu svi kad sam pričao jednom sa svojim drugarima, ali kada ovako iskrivite svoj palac da vam se skroz pusti ovako da bude vodoravan. Znači, ovo može da uradi samo 25%. Ja mislim da dobijam bod za ovo, kao što možete vidjeti. Ako budem stavio sliku, otprilike je isto kao ovaj moj. Tako da ja zapravo sam poprilično redak, ja sam ovih 25% ljudi. Ako ste i vi dobili ste bod, 24-5% svih ljudi na planeti Zemlji može da uradi ovu sljedeću stvar i ja sam jedan od njih. To je da podignete samo jednu obrvu. Znači, većina ljudi ne može ovo da uradi, kao što možete vidjeti. Ja mogu ovo da uradim. Ja sad imam 7 bodova, što je zapravo poprilično dobro. Baš me zanima što je sljedeća stvar, pošto je još ređa. Ovo samo 22% ljudi na planeti može da uradi, 78% vas ovo neće moći da uradi, a to je da pomerate uši. A gledajte sad ovo, ja zapravo mogu da pomeram uši. Ne znam zašto, niko, čak ne znam ni da li iko u mojoj porodici to može da uradi ili iko od mojih drugara, ali ja iz nekog razloga mogu. Jel vidite? Ali da, evo, ja sam dobio svoj bod, ovo je baš retko. Ako vi ovo možete da uzmite sebi jedan bod i budite ponosni, pošto iskreno većina ljudi ovo ne može da uradi. Ljudi, došli smo na 20%, ovo je navodno jako retko. Ima neki stručni naziv, ali ja ga ne znam, dupli zglobovi ili tako nešto, tako se prevodi valjda. Kada možete ovako da savijete palac kao na ovoj slici, kao što možete vidjeti, ja to ne mogu da uradim. Nažalost, nisam u specijalnih 20% ljudi koji to mogu da urade, tako da ja sebi neću dati bod. Ajmo na sljedeću stvar, a to je zapravo razmak između dva prednja zuba. Ovo ima isto samo 20% ljudi, kao što možete da vidite, ja to nemam, tako neću sebi dati bod. Ovo može samo 14% ljudi na cijeloj planeti, to je jako, jako, jako mali broj ljudi naspram ostatka planete.
može da napravi onu detelinu sa jezikom, kako je to meni uvek bilo cool. Nažalost, ne dobijem bod, ali naravno, ako vi to možete, prvo svaka vam čast, pošto je previše cool, a drugo, dobili ste bod. Samo 12% ljudi sanja u crno-belom. Ja sad razmišljam, pa ja mislim da sam imao par snova koji su bili crno-beli, ali kao nisu mi svi snovi crno-beli, tako da ja nažalost sebi ne mogu da dam bod ovde. I nisam znao da postoje ljudi koji samo sanjaju crno-belom, to je malo čuno. Ovo iskreno nisam imao pojma da ima samo 11% ljudi, to mi je malo čuno. Ima kovržavu kosu, ja nažalost nemam kovržavu kosu, ali to dosta često onako viđam, nisam znao da je ovoliko retko. Ako vi imate kovržavu kosu, dobili ste jedan bod. Ovo sledeće stvar na listi isto luda, samo 10% ljudi su zapravo levaci, to je baš čuno. Ja sam zapravo dešnjak, tako da ja ne dobijam ovde bod, ali ako ste vi jedan od ovih jako, jako retkih 10%, vi ste dobili jedan bod, ali to mi je malo čuno da je toliko retko, par drugara su mi levoruk. Samo 10% ljudi može da dotakne svoj nos svojim jezikom, ovo je jako čuno. I slušajte me, ne lažem vas stvarno, ja nekad to mogu da uradim, a nekad ne i ne znam od čega zavisi stvarno. Ako vi to možete, dajte sebi bod, ja opet ne dobijem bod. Ne, jednostavno ne mogu da uradim, ne znam zašto. Znači, ako vam kosa raste u suprotnom smeru od kazaljke na sate, uzmite sada bod, svi oni koji nisu uzeli bod na početku videa, pošto ste vi u neverovatno retkih 8.4%. Rekao sam vam da ne treba da se sekirate ili da budete razočarani, svaka vam čast, dobili ste još jedan bod. Ljudi, sad smo se spustili na 4%, ovo je jako malo, samo 4% ljudi imaju ispupčen pupak. Ja nemam ispupčen pupak, tako da ja ne dobijam bod, ali nisam znao da je to tako retko. Ako ste vi jedan od 4%, obavezno uzmite bod. Ljudi, ova sledeća stvar na listi je baš isto, nisam znao da je ovo ovoliko retko, znači 3% ljudi, baš smo spustili se na 3%, to je jako mali broj ljudi na planeti. Njima idu ove linije na šaci koje možete da vidite u X. Znači, ako vam se preklapaju ove linije na šaci, ako vam se preklapaju na obe šake, vi ste u 3% ljudi. Nisam uopšte znao da je ovo ovoliko retko, meni se ne preklapa ni jedna ni druga, nažalost. Sledeća stvar na listi je isto jako neverovatno retka, ovo je 2%. Spuštamo se jako brzo do jako malog broja ljudi, samo 2% ljudi imaju crvenu kosu. Ako vi imate crvenu kosu, obavezno uzmite taj bod. Crvena kosa je baš prelepa i donekle ja puno viđam ljudi, ali možda oni imaju obojenu kosu, znači ne ako imate obojenu, nego ako ste se rodili sa crvenom kosom, onda ste vi u ovih 2%. Kad smo na istoj temi, odmah uzmite još jedan bod ako ste u 2% ljudi koji imaju plavu kosu. Očigledno ja nemam plavu kosu, ali sad smo pričali o crvenoj, evo ako ste imate plavu kosu, to je bod za vas. Stigli smo do 1.5% ljudi, ako imate samo ovu liniju, uzmite bod. Kao što možete vidjeti, ja imam ove, malo spre sam vam pokazivo. Ovo nisam ni vidio nikoga da ima samo ovu jednu liniju, nekako izgleda baš čuno. Sljedeća stvar je još ređe, ovo samo 1% ljudi ima. I to je da možete da koristite obe ruke, znači da ste oboruki. Ne kaže se tako sigurno. Znači možete pisati s jednom rukom i s drugom rukom. Znam, gledao sam na internetu klipove kada ljudi bukvalno crtaju s obe ruke, to izgleda nevjerovatno cool. Ja ne znam nikog ovo može i nažalost ja ne mogu, tako da neću uzeti bod. Manje od 1% ljudi imaju malu ovu rupu, kao što možete da vidite ovdje kod uveta. Ja moram da idem da pogledam ogledalo, da vidim da li ovo imam. Ljudi, dobijam bod, vidio sam, imam na oba uveta, ne znam sve kako vam pokažem, ne znam da li ćete vidjeti. Imam i tu, ova mi je, ovdje mi je malo više, imam i ovdje. Ja nisam znao, ja sam mislio da je to samo neka rana ili tako nešto, neki ožiljak. Ali izgleda sam ja nevjerovatno redak. Ovo ću sad baš da pitam drugare da li oni imaju to. Ljudi, došli smo do dve posljednje stvari. Krenut ćemo od prve koji isto ima bukvalno šaka ljudi na planeti Zemlji, a to je da možete poližite svoj lakat. Ja ne znam što je ovo ovoliko retko, pogotovo zato što će vidjeti sljedeću stvar koja je mnogo ređa. Ja, kao što možete da vidite, bukvalno nisam ni blizu, tako da ne dobijem bod. Ako vi možete poližite svoj lakat, prvo, zašto to radite? Pošto znam da ste sada probali poližiti svoj lakat, nemojte to raditi. A drugo, svaka vam čast, dobijate bod. Ali sljedeća stvar na listi je bukvalno preluda ljudi. Ovo ima nevjerovatno mali broj ljudi i ovo je posljednja stvar na listi. Toliko je retka da su pronašli samo par ljudi ikada da su imali ovo, a to je da vam je zapravo srce nije ovdje negde sa leve srednje strane, nego vam je bukvalno s desne strane. Svi organi su vam bukvalno preslikani. Ovo ima nevjerovatno mali broj ljudi. Ja ovo nemam, tako da ne mogu da uzmem bod. Da li ste imali više od mene? A vi se kliknite ovdje sljedeći video i ostavite like i subscribe.